Nisu uspjele odbojkašice jedinstva da naprave novi podvig i da u prvoj utakmici polufinala Kupa Srbije savladaju favorizovanu ekipu i branioca titule, ekipu UBA. Iako su odlično otvorile meč i nakon velike borbe osvojile prvi set 25-23, u drugom setu UB je konsolidovao svoje redove i uprkos vođstvu jedinstva dobrim delom drugog seta, na kraju gošće ipak dolaze do 20-25 i 1-1 u setovima. Kvalitetniji su oni od nas, a ovo je za nas jedna dobra škola odbojke danas i smatram, ako smo pametni, da imamo šta od njih da naučimo. Nemam ja šta zameriti mojim devojkama, ima pomaka u nekim stvarima, ali isto tako postoje i oni problemi što se zovu dečje bolesti, druga stvar i nemanje kapaciteta u nekim stvarima. UB je kvalitetniji od nas, ponavljam još jednom, nisam nezadovoljan, no nam ostaje da učimo svaki dan, jer ponavljam, ovdje ima igrača koji ima i po 15. sezona u Superligi, 15. sezona u Superligi, a većina mojih igračica igraju prvu sezonu u Superligi. Naredna dva seta bila su u znaku ipak daleko iskusnijih igračica UBA, pa je favorit na kraju u trećem i četvrtom setu sa identičnih 17-25 pokazao kvalitet i zasluženo na kraju slavio. Pre dolaska ovamo očekivali smo jednu jako tešku i neugodnu utakmicu. Ova ekipa jedinstva u posljednje vreme igra jako dobro, kući su jako nezgodan protivnik, tako i da rezultat prvog seta nije ni malo i negde neočekivan. Potpuna zasluga, dobra igra jedinstva. Šta da kažemo, ovo je pobjeda u pravom momentu, korak smo bliže ostvarenju nekih ovosezonskih ciljeva, jako težak period iza nas, jako težak period ispred nas, tako da idemo polako utakmicu po utakmicu. Druga utakmica polufinala Kupa Srbije između ova dva rivala biće odigrana 16. februara u UBA-u.